Jeste ljudi, dobro došli u ovaj video, bukvalno ne znam da li je dan, da li je mrak, šta je brate. Mislim da je dan, vidim napolje, ono dani. Juče se budim u ono 2 ujutru, sat mi zvoni. Prvo če šta mi prolazi kroz glavu jeste, eto ti kefi, vidiš da sam ustao u 2 ujutru, vidiš da nisam zaspao. Odiramo sa Stevom, Stevo i ja odigrali brate, jem jedan. I ono, brate, otišao da spavam, brate, nisam mogao. Ali smo streamali 9 sati, brate. 8 sati, brate. S tim da sam i spavao na streamu. Ide gas. Okej. Znači, ovako. Idemo, imamo šta je u item shopu. Lagao bi. Intermission Joker namestio. Dizajner, imate ga u opisu. Kao i onu sliku tamo. Ja se izvidio. Gledam item shop, vidite ovaj moj skin, ne znam da li znate da ga imam, ali imam ga, lep je mnogo. Video sam i neki dobar gift za 200 V-Bucksa. Imamo da imamo shop, bukvalno se ne sjećam šta sam vidio juče u shopu, kako sam bio zabunjen od spavanja. Znači ono, ajde vidimo šta ima. Znam da ima, evo da, ovo, vrate, evo, ovo smo gledali i pričali kako nismo videli ovaj skin. Kako je ovaj skin dobar, kad uradiš ovaj emote, padneš dole, šta bi sve mogo da radiš? Mogu bi da zajebavaš ljude, dođu do tebe, fazon, eksplodira, vrat. To ti je to od previše hajpa. I onda ustaneš i ubiješ nekog. Ovaj skin je strava, vrat. Ovaj skin je strava. Ovaj njegov pikiks, isto kad ga lupiš, čuje se kao vatromet. Ono, baš je strava. Ne znam da li sad vi čujete sve, ali jebi ga. E, ovo je mod za 200 V-Bucksa. Ovaj mod za 200 V-Bucksa sam mislio dati nekom, ali ćemo giftati nekom. Mislim, to sam sebi da kupim, ali ćemo giftati nekom. Tako da ostavite ovako, ako ovaj video sakupi 50 lajkova, onda ćemo dropati ovaj gift do večeras, tako da večeras kad budemo palili stream, kad budete došli na live, ako ovaj video bude imao 50 lajkova, neko će dobiti ovaj gift. Imamo šta dalje ima, brate. Imamo ovaj ovde, skin isto dobar, njegov babbling. Ajde, neću gledati sad svaki jedan item koji ima u peku, pokazat ću vam glavni skin, pa onda vi ono, naš ono. Nekako me baš mrzi da svičam sad, brate, da stiskam. Ono, bukvalno sam se malo pre probudio. Imam još mnogo toga uraditi. I snimiti još par videa. Tako da malo uštedim na vremenu. Idemo dalje, znači ko bude komentarisao ovaj video kad bude sakupio 50 lajkova, do večeras mora da sakupi, ili više. Neko će dobiti gift od 200 V-Bucksa, onaj što se vrti i onako svetli i nacrtate srce, mnogo lepo izgleda. Ovo isto dobro. Tako da, ostavite vaš nick ispod, ostavite komentar, ostavite like i uradite korake. Koraci su onda se subscribeate na ovaj kanal, da se subscribeate na moj drugi kanal, imate link u opisu, da upišete support, a kreator kod u item shop i da slikate ovaj video i da okačite na Instagram i da tagate moj Instagram dolar donja crta gospoda. To imate u opisu live-a također, da bi meni to moglo da stigne, da kada dođete na live danas, kada kažete dolare, ja sam uradio korake, okej, ti dobiješ gift. Ono, aca on topa. Ovo sve ostalo znamo, brate, jako je velik shop, volio bi da sam bogataš i da ne kupim sve, nego da kupim samo ono što mi se sviđa, jer inače kako bogati ljudi rade, ono. Ovi što imaju dovoljno, ovi milioneri, brate, oni i tekako žive normalno i štede i onda imaju više, dok ovi veći milioneri ne moraju toliko, dok bilioneri malo više troše. A ja koji nemam, brate, ništa, ja moram baš da trošim, da štedim. Tako da, ono, ako me razumeš. Braći moja, ja vas sada pozdravljam, idem da snimim još neki video, za vas je, znači, free igrice koje možete uzeti, ono, znači to, i večeras ćemo najvjerojatnije igrati 5M, jedva čekam, buraz, napokon to da se spradamo, bit će jako zabavno, napokon ću moći da iskažem svoje najdublja osjećanja koje nisam mogao da kažem, tu ću moći da kažem i niko neće znati da li je istina ili nije, znači, ono, bit će zabavno, vrat.
Vidimo se u sljedećem videu, vidimo se na live-u. Znate što trebate da uradite za giveaway. Ja vas pozdravljam. Ćao ljudi, želim lep ostatak dana. I vidimo se kasnije. Ovo je mod da mi ovaj brat nikad nije gifto, ne bi nikad znao koliko je dobar. Hi guys, we are three friends and we are very strong. Like this video and subraka, subscribe to get V-Bucks. Also you can use my super creator code in the item shop so we can get even more money and do more giveaways.